Posle više od 15 godina poslovne karijere u Americi i Srbiji, Marina Švabić upravo je okončala magistarske studije na Kennedyjevom fakultetu Univerziteta Harvard. Razgovor o njenim studijama i ličnim planovima vodio je kolega Branko Mikašinović. Ono što čini fakultet za državnu upravu Kennedy vrlo posebnim jeste želja svih nas da učinimo ovaj svet što boljim, boljim nego što on sada jeste. Tu je krilatica John F. Kennedy-a: nemoj da pitaš svoju zemlju šta ona može da uradi za sebe, nego zapitaj se šta ti kao građanin možeš da uradiš za svoju zemlju. Na fakultetu Kennedy mi učimo upravo te veštine. Veštine koje se nalaze negde između politike, ekonomije i biznisa. To je ono što je potrebno za jednog profesionalca koji se bavi državnom upravom, da upravo spozna kako da upravlja resursima javnim i javnim projektima. Zašto je po meni jako bitno da čovjek mora da se trenira u tom pravcu? Zato što bavljenje politikom i državnom upravom jeste upravo aktivnost koja može da ima uticaja na jako puno ljudi, milionski auditorijum onoga što vi radite. Ono što izdvaja ovu školu jeste zato što ona ne pruža samo akademska znanja. To naravno možete steći na jako puno univerziteta na svetu. Međutim, postoji jedan određeni način na koji se ta akademska znanja i primenjuju. To je jedna vrsta praktičnog treninga. Kako da ste se opredelili na studije baš u ovom trenutku? Ja smatram da je bavljanje politikom i državnom upravom vrlo ozbiljan posao i prosto u ovom trenutku kada iza sebe imam jedan portfolio različitih iskustava, mogu da sa ovim saznanjima koje sam dobila na Kennedy-u prenesem to na projekte od javnog značaja. Na čemu upravo radite sada ovde u Vašingtonu? Ja sam upravo, kao što znate, magistrirala i sada u saradnji sa jednom fondacijom iz Vašingtona nastavljam na programu koji sam radila i za vreme mog školovanja. Tiče se u stvari programa repatriacije i reintegracije starije dijaspore. Znači, mi smo zaključili putem istraživanja da su članovi dijaspore koji su srednje dobi i penzionisane dijaspore mnogo više inspirisani da se vrate u zemlju porekla. Ono što ih sprečava jeste i nemogućnost da iz Amerike prenesu i pravo na zdravstveno osiguranje. I to jeste jedna barijera. Mi smo napravili jedan predlog američkoj vladi u kojoj ćemo tražiti podsticajnu politiku tako da postoji mogućnost da naši građani, oni su u stvari dvojni građani, mogu da koriste beneficije Medicare-a i u zemlji porekla kada se tamo vrate. Da li planirate da se vratite u Srbiju? Naravno, da bi se vratila u Srbiju, ja sam čitave ove godine, dok sam se školovala na fakultetu Kennedy, predstavljala boje naše zemlje kao jedina Srpkinja. I ova sva znanja i veštine koje sam tu stekla, želim da stavim na raspolaganje, naravno, našoj zemlji, ukoliko postoje određeni programi i inicijative na kojima ja mogu da sarađujem. Moj povratak jeste i pitanje praktičnosti. Ukoliko se ti programi i javna politika na neki način slože i sa mojim ličnim interesima. Trenutno ja se nalazim u Vašingtonu i kao što znate, moja velika želja je da radim na poboljšanju srpsko-američkih, odnosno, ajde da kažemo, američko-srpskih odnosa. Mislim da je to jako važno. I upravo razlog zašto se ja bavim dijasporom i jeste da napravim neku vrstu dobre komunikacije između američke dijaspore i zemlje njihovog porekla, odnosno Srbije. Čini mi se da je do sada ta komunikacija negde i bila komunikacija gluvih i da sada imamo situaciju i da i dijaspora nije zadovoljna, a ni naša, da kažem, otadžbina. Zato bih najviše volela da radim na programima koji bi osnažili tu komunikaciju i tako doprineli. Znači, dijaspora može da bude u stvari veliki katalizator odnosa između Amerike i Srbije, kako diplomatskih, tako i ekonomskih.